Jeste, stvarno sam prezadovoljan, čestitao bih i ekipi Luksemburga, ali i mojim momcima. Mnogo bolji pristup nego juče. Od samog početka smo krenuli agresivno, nametnuli naš ritam i taj prvi set priveli lako u našu korist. Drugi i treći bilo je dosta borbe, ali stvarno svaka čast na karakteru pokazanom i prezadovoljan. Pa ne bih stvarno isticao sebe, smatram da je svako odradio dobar posao i mislim da smo i timskim duhom pokazali da sve ide lakše onda kad postavimo sve kako mi želimo. Pa iskreno, noćas ćemo tek da ih pripremimo, ne bih ništa komentarisao. Jeste Luksemburg važio za jednog od favorita, ali vidjeli smo u prvom meču da ako pristupimo pogrešno, da može svako da nam napravi problem, tako da idemo korak po korak.